Mi smo na početku ove načelne rasprave istakli tri glavne primedbe na ceo paket pravosudnih zakona. Jedan, to je prva od tih primedaba koje Pokret Ne davimo Beograd ima, jeste da se njima legalizuje uticaj vladajuće većine na pravosuđe. I rekli smo da ćemo i kroz amandmane razotkriti druge skrivene mehanizme za takav uticaj vaše političke organizacije. Jedan od takvih jeste upravo sastav Visokog saveta tužilaštva, odnosno način na koji se biraju ovi izborni članovi. Po našem mišljenju, ovaj segment omogućava Zagorki Dolovac da i dalje kadruje u svim nivoima tužilaštava. I mi više nećemo zvati gospođu Dolovac vrhovna javna tužiteljka, već ćemo u skladu sa njenom praksom od sad početi da je zovemo vrhovna javna ćutateljka. Dakle, u Vrhovnom javnom tužilaštvu ima 12 do 15 potencijalnih glasača koji biraju jednog kandidata, s tim što Vrhovno javno tužilaštvo takođe već ima člana u Visokom savetu tužilaštva. Kolege su ovde već govorile o tome da ovakav način narušava reprezentativnost sastava veća, odnosno da tužitelji koji su izabrani u savet ne predstavljaju svoje tužilaštvo, već treba da predstavljaju sve nosioce javne tužilačke funkcije. Pored toga što je već rečeno, mi želimo da istaknemo da ovakav način izbora takođe narušava tajnost glasanja zbog toga što će tih 12 ljudi morati da se osvrću da im Zagorka Dolovac ne bi virila iza ramena dok glasaju. Šta je vaše obrazloženje za odbijanje ovakvog amandmana? Vi kažete da u modelu svi za sve, gde izbor članova iz reda javnih tužilaca, bez obzira na vrstu i stepen, iz koga se kandiduje, isključivo zavisi od javnih tužilaca osnovnih tužilaštava, obzirom na njihovu dominantnu brojnost. Da, mi smatramo da osnovna tužilaštva treba da imaju dominantnu ulogu, s obzirom na to da su ona najvažnija za građane i građanke. Jer, pazite, kada vas neko veže, uzme vam telefon i onda pozajmi bager sa susednog gradilišta, treba da reaguje osnovno javno tužilaštvo. Kada pogine osmorica rudara u rudniku, takođe treba da reaguje osnovno javno tužilaštvo. Kada radnik padne sa građevine Beograda na vodi i pogine, takođe treba da reaguje osnovno javno tužilaštvo. To je bila naša ideja kad smo predlagali ovaj amandman. Zahvaljujem.